освоєний годі. І ось це треба дамо вийти на сположення. Ali možete nama koji živimo u svetu da date neki savjet kako da, da ostavimo te nevolje koje nosimo, kako da zaustavimo misli koje ne valjaju? Pa bolje da, da prevušimo sebi, nego da kukamo. Pa peva, pevaj. Onaj koji peva zlo ne misli, narod kaže. Dva puta od pre dosta godina, dok je bio duhovnik u Pećkoj patrijaršiji, doživao je dva jaka nervna sloma, kada je čitavim telom drhtao, bio u strahu i opštoj slabosti, piše profesor Vladeta Jerotić u svojoj knjizi Duhovni razgovori o ocu Tadeju. Tada je razumeo da mora da promeni način života i da živi sa što manje briga, naročito o sebi. Shvatio je da se mi svi preterano brinemo za sebe, a da samo čovjek potpuno predan volji Božijoj može da se oseti lak, radostan i miran. Kasnije se uvek trudio da sve preda u ruke Božije. Gordost je veliki porok ljudski, a kako se on prepoznaje u čoveku? Po vređanju drugih i našoj reakciji na njihovo vređanje. Kad god se osetimo pogođenim, uvređenim, kad nam je neko nešto rekao ili uradio što nam se ne dopada, bez obzira da li je taj čovjek u pravu ili nije, u vlasti smo gordosti. Kakvi treba da budu odnosi između muškarca i žene u svetovnom životu? Pa molim da li se svi pozvali da budu sveti. Nema nijedna duša koja je rođena da nije sveta. Zato treba ne smemo ništa uraditi ono što nije po pravilu dobro. Zato sve je svete, i malo i veliko, sve je svetog života. Ima božansku energiju, jer život je božanska energija. Božansku samo u Boga se dobija. I anđeli i svi, i svako stvorenje dobio od izvora života. Život. Život je jedan. Bog, životodavac. Božanska energija nam je bliža, verovatno, kad dođemo u crkvu ili najbliža kad dođemo na Svetu Goru. Ma, stalno je s nama, čovječ. Ja. Tamo s nama, stane s nama. Mi božanskom energijom i živimo, nemamo život svoj. Život nam je darovan, život se daruje. Kako je vreme u kome sada živimo? Živim, zavisi od naših misli, naših želja. Vidite mi, ko se stvaramo harmoniju i disharmoniju. I u porodičnom krugu, i tako, i u komuni, u državi, tako. Mnogo zavisi od naše umne mislene raspoloženja. Stvaramo disharmoniju i harmoniju. Kako su smireni, krtke duše, bezazrene, prostodušnjene. Kako one zrače dobrotom. Nevjerovatno, mnogo dobrotom zrače. Jesu upravo oni koji kažu da se približava kraj vremena? Pa kraj sveta se stalo bliži. Koje godine mi se više, da. A kako će Gospod do kraja, vidjet ćemo kako će On to srediti. Oče, tada možemo li da imamo vezu i da stupimo u kontakt sa dragim upokojenim osobama?
A mi stalno se čim pomislimo na njih, mi dobimo vezu. Čim se molimo za pokoj duše, da mi vezu dobimo. Oni koji su primitak mirno, tiho duha, dolaze nevjerojatno, često puta, to je i za vreme sna, dolaze u razgovor sa onim dušama koji žele. Onako sve što želiš, dobiješ. Pitaš nešto mu da te odgovore. Zato što mi smo povezani sa umnom i sa onim svetom. Ne znam, mi smo vezani samo sa materijalnim, nego sa duhovnicom. Više smo vezani nego li sa materijalnim. Vi dolazite u kontakt sa ocem Antonijem? Za mislim, ne razmišljam. Treba razmišljati i dobiti doći u dodar. Ali biva, naravno, kad čovjek zaželi, bivamo ispunjeni, bila želja. Zato što kad mi mnogo nešto čezdamo, to je vezana mislena energija, povezana, to je mnogo, mnogo preciznije nego telefonske veze. Mnogo veze, ono povezano. I onda poželi ženi čovjek i bivamo. Ako je pribran, ako je smiren, kratan bio. Oni koga molim, mnogo žališ u životu, u ovom životu pa se molim Bogu za njih. On dobija nevjerovatno u duhovnom životu, dobija energiju. Jer ti život sve polažiš. Za nekoga će Bog razmišljati, želiš mu dobro. Ti energija, želiš mu energiju, da. Božanska energija koja je tamo povezana. Mi smo i ovako vezani božanskom energijom. Ali slabo razmišljamo o tome i slabo obraćamo pažnju. Ne obraćamo pažnju. Ako ne obraćamo pažnju, to vidi se i da smo i bliski jedan drugo, da nismo mi daleko tu. Šta da pitamo pokojne, šta nam oni govore, kako im mi izgledamo? Oni traže od nas pomoć, jer oni čim pređu u vječnosti, oni za sebe ne mogu više, da, oni mogu za bližnje. Mogu da se mole, ali nešto da urade za sebe ne može. To je urađen dok je bio telo. Čim dođe kraj života, gubi pravo za sebe. Da se moli. Nema više pravo za sebe, jer je njegov pokajni isteklo. Za njega može drugi se moli i prima se pred Bogom. Sve ono što sam u životu smatrao da je bila velika nesreća i nevolja za mene, sad tek vidim da je bila blagodat i da je izašla na dobro, kaže otac Tadej. Sećanje na učinjen greh ne znači da greh nije oprošten. To sećanje je samo povremena opomena da se ne bi opet pogordili. U stvari, čovjek je taj koji sebi ne oprašta, a ne Bog, i to opet zbog gordosti. Inače, siguran znak da je greh oprošten jeste da se on ne ponavlja i da je čovjek u duši miran. Nije nevažno kako živimo posljednjih godina našeg života. Bogu ugodan život u starosti poništava mladalačke grehe. I nehrišćani koji su živjeli čestitim i pobožnim životom bit će primljeni od Boga posle smrti. Ima ljudi koji su od rođenja krotki, blagi i dobri. To je i sva njihova nagrada od Boga.
Mnogo je više u svetu žustrih i tvrdovratih ljudi koji moraju proći kroz mnoge nevolje, ali koji sa svakom pobedom koju zadobiju nad zlom u sebi primaju radost kao divnu Božiju nagradu. Kako Srbi treba da se povežu sa svetom? Kažete, sve je povezano, a danas možda Srbi i Srbija nisu baš povezani sa svetom. Ne znam kako je dano i da mrzimo jedan drugo, ne možemo. Povezani su. Hoćeš ti da vredi. Vidiš da ako mrziš, pokori sebe raspoženješ, gori si. A onaj koga ti mrziš, on je raspoložen, pravi raspoloženje, onome, dođe kod tebe sa ljubavim toga. Ti se čudiš kako to čoveče. On mi je najveći neprijatelj. On kao da mu ništa ne misli ništa. I on postaje tvoj učitelj. Učiš se od njega dobrote. On vidi da nema računa, da misli nešto zlo. Šta je bila poprošla. Uglavnom, dobro, isto. Odbacuje negativne misli. Pozitivna primaca, dobro. I eto, i onaj s kim se svađali se, nismo ni razgovarali. Prolazim i ti, opet javljamo se, on se čudi kako to. Da mi se javlja moj najveći neprijatelj, misli da ne prijatelj, stvari prijatelji. Ali eto, on isto optrećen mislima i on optrećen mislima. A kad dođe k sebi, pa vidi da nema računa da misli čovjek nekome zlo. Mislići nekome zlo, vidi da u sebi kvar je raspoložen. Nemaš mira, nemaš pokoja, zbog čega. Zato što razmišlji zlo. Odbacuješ zlo, mir, tišina. Eto. Nema problem reći, da se odbacuje se zlo, neće da misli, hoće samo mir, mirno, tišinu, dobro, eto ti si, znači, angel gospodin koji seješ, svuda dobro, svuda dobro. Nama u svetu teže izgleda da shvatimo kako da se molimo za neprijatelje. Kad ste vi počeli da osjećate to, da možete da se molite za neprijatelje? Pa, teo čovjek ne, teo mora da se moli za neprijatelje i za one koji nas ne vole. I oni koji su optrećeni misli prema nama, nema zla. Onda ko moramo da se molimo, da im poželimo mnogo dobro. Jer hteli, ne hteli, oni hoće, a hteli te mora da se oslobode zla.